voditelj emisije Majstori kuhinje, TAP. I danas pripremamo neko interesantno jelo, vidjet ćete šta je u pitanju, ali svakako ćete moći i sami da ga pripremite kod kuće. Recepte za vas pripremaju najbolji kuvari Horeka asocijacije Kragujevac uz pomoć učenika Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović. Koje je jelo u pitanju i kako ćemo da ga spremimo, otkriće nam danas Slobodan Grujović, Cobi, zdravo Cobi. Ćao, ćao. Sad ćemo da pričamo malo o tome šta ćemo da pripremimo i na koji način, ali prvo da predstavimo i učenika ove škole, Jovanu Arsov. Dobar dan i vama. Dobar. Jeste i vi spremni? Jesam. Verovatno ni vi ni ja ne znamo koje je jelo u pitanju, ali ćemo svakako se potruditi da ga zajednički spremimo. Cobi, pretpostavljam da uvek imaš neki recept iz rukava, što kažu, i da si uvek spreman. Pa, trudim se da bude tako. Uglavnom je negde to neka trenutna inspiracija, koje je godišnje doba, šta ima od namirnica da je najbolje u tom trenutku kupiti, što je naravno pristupačno. U trgovinama danas ima svašta i sve i paradajz u decembru, ali to nije onaj paradajz koji treba da se... To je onaj plastični, upravo tako to, reći. Upravo to, tako da se trudimo da recepte na nekim dnevnim menijima koristimo koje su u tom godišnjem dobu, odnosno namirnice koje mogu da se nađu kao najkvalitetnije, ne samo najjeftinije, nego kao najkvalitetnije u tom trenutku. Šta nam je na današnje meni? Pravit ćemo jednu zanimljivu salatu sa pomoranđom, orasima, piletinom i miks zelenih salata. Dobro, mik zelenih salata, proleće, pa se uklapa sve to u priču. Uklapa se u celu tu priču. Ovde smo malo eksperimentisali, ima malo i ajsberga, ima i radiča, rukole, krecave salate, ali možete uglavnom koristiti putericu koju ima, ali ne svako dvorište, svaka baštica, putirica, da, lov rosol, lov bjanko, u zavisnosti šta je ko posejao, ali uglavnom je pristupačno danas. Hoćemo da krenemo sa pripremom? Naravno. Može. Kolika vangla, nije vangla, šta je ovo? Pa, to je rosoljna posuda u kojoj ćemo spremati našu salatu, odnosno u kojoj ćemo je promješati. A dresing ćemo raditi... Zato je duboka i velika. Da bi, eto, sprečili prljanje kuhinje i sebe samih. Dobro. Zato, jelo nam je potrebna vangla. Pod broj 1. Osim toga, zelena salata, znači, koja je prethodno, naravno, očišćena, oprana, pod mlazom hladne vode, odseđena i... To je sve što je za sad potrebno. Nju ćemo staviti u vanglu i onda ćemo krenuti u moja mala greška. U suštini bi trebali prvo da stavimo piletinu da se peče. Biramo neki zgodan tiganj. Pa zgodan tiganj da bude plići, a malo veće površine. Naravno, koju mogućnosti može i da griluje, piletinu možemo i da skuvamo, ne mora da bude samo pržena i pečena. Ali znači može, dolazi u obzir priprema piletine na razne načine. Malo maslinovog ulja za termičku obradu gde se koriste visoke temperature, nikad ne koriste ekstra devičansko maslinovo ulje, zato što ono postaje gorko i pali jelo, koristi manje poludevičansko ili uopšte samo rafinisano maslinovo ulje. Može suncokretovo da dođe uopšte? Može suncokretovo, ali maslinovo ulje je mnogo zdravije, a sve više se primenjuje i sve je pristupačnije nego što je do skoro i bilo. Koliko nama treba piletine? Pa, piletine, u suštini za jednu porciju obrok salate dovoljno nam je i otprilike oko 120 grama piletine. Mi ćemo staviti malo više zato što s ovim divnim ljudima s kojima sarađujemo danas ovde, već smo ih izgladnili dosta, pa da eto, da ima malo više probi. Zelene salate, otprilike nekih 80 grama, znači kompletnog miksa, s tim što naravno vodite računa o ukusima, ne voli svako radič koji je... Šta je radič? Radič je ovako, crna salata, da, ona je onako malo gorkastog ukusta, iceberg salata je takođe gorka, ali ne toliko koliko radič. Ja sam mislio da je to kupus. Ne, rukola je tu, tu je i krecava salata, odnosno zelena salata koja je sva onako čičkava i... Ali je sve to danas pristupačno i sve to... Meni riči na ono u livadi što imaju one, uz onaj maslačak što raste. Mislite na rukolu? Da, na ovo. Pa, u suštini rukola jeste iz roda maslačka, tako da i ako nađete mlad svež maslačak, slobodno ga operite i spremite salatu s njim, nećete pogrešiti. Odlična preporuka. Kažem opet, miks zelenih salata je samo stvar vašeg ukusa, odnosno šta možete sebi ili da priuštite u tom trenutku ili šta imate da u tom trenutku u ponudi u piljenici ili u prodavnici.
Piletinu ćemo da sečemo nevezano, u suštini možemo na trake, bitno je samo da se izlupa, da se posoli. Ja ću da isečem, a zamolit ću mladu koleginicu Jovanu da ona izlupa i da usoli. Nije problem. Ja to primećujem da vi uvek nekako kuvari sečete to ukus ovako. Pa ja ukus, zato što je... Ja kad uzem nože, ja bih ga ovako sečio. Zato što je, kako se zove, treba voditi računa o tome o vlaknima mesa. Zato što ako sečete kao što ste rekli tako, sečete direktno vlakna mesa i onda samim lupanjem, odnosno obradom bilo kojom daljom, izvlačite svu tečnost i vlažnost iz njih, odnosno sve proteine, bjelančine koje je piletina, konkretno sad spremamo sa piletinom, možda bude tu i ćuretina, čak može i junetina da se sprema na ovaj način, svinjetina malo i nije baš primerljiva za neku obrok salatu, ali naravno i sa njom u nekoj kombinaciji sa šljivom, rolovom, bardinom i kako već da može to. Ali to je malo već i komplikovanije i za samu izradu, a dogovorili smo se da spremamo neko jelo koje može da spremi sa kući. Ja sam visoko... Ja to svakako ne bih mogao da isečem tako u stranu, a evo sad sam Jovanu baš htio da pitam, jel umete vi da sečete ovo ovako sa strane, jel učite vi to u školi? Učimo na praksi. Ja sam naučila i... Znam da sečem. Žmureći, jel može? Može. I žmureći? Pa. Ja, dobro, šalim se. Da. Šta ćemo s ovim mjestom da radimo? Da ga izlupamo i da ga posolimo. Koliko ćemo da ga lupamo? Vi mi nekako nježno delujete, ne ide mi uz vas to, da ga, ali vjerovatno to nema veze. Pa ne, ne veze. E, dobro. Trebam sa obe strane. Samo s jedne strane, samo da malo da se rastavim to. U suštini, svi mi kuvari smo izuzetno nežni, samo tako delujemo da nismo i da, kako zove, znači, kuvarski posao je izuzetno težak posao. I ovaj posao, kao i prošli put što sam rekao u tvojoj emisiji, ovaj posao mora da se voli da bi mogao da se radi na kvalitetan način. Meni je opet još jedno da ti zahvalim na poziv u ovoj emisiji i zadovoljstvo mi je što sam opet u prisustvu ovih mladih divnih ljudi koji su spremni da, možda sad još nisu svesni toga, koliko toga da žrtvuju da bi postali sutra odlični kulinari ili gastronomi. E, dobro. Ne treba i ja to da radim? Ne. Dovoljno je, dobro. A i ko zna šta bi uradio? So samo. Posolit ćemo i termički ćemo obraditi, zato što naravno u obrok salatu ne ide sirovo meso. Dobro, jasno. Temperatura ne mora da bude mnogo jaka, jer u suštini konfit spremanje je najpopularnije spremanje danas, zato što ne oštećuje mnogo namirnicu. Kako spremanje? Konfit spremanje. Inače, konfit spremanje... Ja se izvinjam, ja moram da pitam, to nikad nisam čuo. Moja greška, konfit spremanje je otprilike spremanje u dubokoj masnoći na nižoj temperaturi, ali može da se primjeni konfit spremanje na plitkoj masnoći isto na nižoj temperaturi. Znači, više da cvrči nego da se peče. A šta je bolje, koja kombinacija? Pa najbolje je što lakša temperatura, odnosno što niža temperatura, lakše spremanje iz jednog prostog razloga što ne uništavate vlakna mesa, ne uništava se hranjive vrednosti koje to meso ima. Pirić je bjelo je meso koje znaju svi dosta da kažu da je dosta suvo, ali pravom pripremom, odnosno tehnikom obrade, dalje to pečenje, prženje, grilovanje, može da zadrži sočnost i da zadrži da ne bude to samo suvi kovad mesa sa roštilja. To sam htio da pitam za to belo meso, ja volim da jedem to belo pileće meso, ali nekad kad ga jedem imam utisak kao drva da jedem. Pa, upravo, to je do pripreme. Upravo do pripreme i do same termičke obrade, samo skladištenje namirnice kad dođu u kuhinju. I to je ono što malo pričalo o načinu sečenja, što je mlada koleginica lepo objasnila. Znači, u školi se to vrlo prosto uči, nije to ništa komplikovano. Kroz jednu ovakvu edukativnu emisiju mislim da svako to kući može da primeni. Samo je bitno sada da u tom trenutku se uključi šta je u kom trenutku treba da uradi. U suštini, pireće je bilo meso, kažem opet, ne mora da bude da je po defaultu suvo, pregorilo, mada ja sam milion puta bio sam u situaciji da su mi ljudi insistirali da to bude reš, da je to u stvari samo baš taj komad džona najobičniji, ali ljudi pa dobro, ne tako vole. Ne treba raspravljati o ukusima, neko voli ovako, neko onako. Mi smo tu zbog gostiju koji dolaze na naše restorane, tako da ispuniti želju. Naravno, u svakom slučaju. Imamo orahe tamo koji su već iseckani, Jovana ih je isekla, kako to treba, sitno ili kako će mi, nemoguće da ćemo da stavimo samo toliko malo? Sada mi ispiješa da tepkamo i nije bitno veličina da bi to ostalo na tomatu i kukolaku. Aha, a koliko teško iseći orahe, oni su poprično sitni, ajde krompiri nekako, ali ovi orasi... Nije to. Nije? Nije. Dobro, vidimo. Hoćete sada nastaviti da seckate ili ćemo kasnije to? Nastaviti. Da, dobro, da vidimo.
trećinu od toga sloga. Zato, jelo i orasi ne mogu na rende neko nešto? Pa mogu i na rende, mogu i da se izlome, ali u suštini je bitno samo da se ne oštete, da se ne oštete vlakna i njih termički nećemo obrađivati, oni idu kao suv oraš proizvod jer je on sam po sebi dovoljno vlažan i dovoljno je uljan, kako bih rekao. I on se stavlja u salatu? Da, on ide u salatu. Upa, to se onda duže jede ta salata, jer grickamo orahe, onda to... Pa ovaj recept ove salate je u suštini nešto između obrok salate i možda eventualno neke zajedničke obrok salate uveče uz neki film ili uz nešto, zato što onako osvežavajuća, proteinski je sasvim dovoljno hranjiva, a kalorično nije obimna, tako da i za kasne večere može da se iskoristi. I ovi oras imaju one dobre masti u sebi. Upravo to, hranjive masti i eterično ulje koje potpomažu varenjem i generalno orah je izuzetno zdrava namirnica koja se sve više primenjuje u gastronomiji. Ne samo za deserte, nego već i za jelo od mesa. Jeste zdrava, ali skupa. Ako nemamo neki orah, negdje neko drvo da beremo, nije da beremo, nego da skupljamo ispod, onda one kesice... Uvijek imate za jedan obrok salatu 20-30 grama oraha, to nije toliko skupo. A dobro, to nije onda strašno, ali ako je neki duži film... Onda tempirati i jesti salatu prilike na pola filma, kad su one... Drugi reklame, ne pravi. Dobro, znači takve kombinacije da pravimo. Ali neće da zagori to meso? Neće, meso je gotovo. Aha, već je gotovo. Koleginica završava s orasima i sad ćemo samo polako da sjedinimo. Ja ću za to vreme da uznem pol oranđu. Šta ćemo sa pomoranđom? Jedan deo pomoranđa ćemo koristit ćemo mesto za... da dodamo u salatu, da bi bilo baš taj deo da je osvežavajući. Ako uspete da zamolite prodavca u piljarnici da vam da ženski plod pomoranđu, onda nećete imati problema sa semenkama. A zna prodavac koji je ženski, koji je muški? Trebalo bi da zna, ali to je opet sad već stvar edukacije, jer mi pre 15 godina ja nisam lično znao uopšte da postoji muški ženski plod pomoranđu. Da li biste nam otkrili sa tajnom koji je ženski? Kako da prepoznamo, a da ne pitamo prodavca? Pa muški plod je uglavnom kako se zove manja pomoranđa i kako se zove dosta je grublja kora. Što je i logično, ženski plod je malo krupnije, to je jedina, taj deo nije logičan da je ženski plod krupniji, ali je dosta mekša koža, nema toliko hrapavost na sebi koliko ima muški plod. Je li ovo muška ili ženska? Ovo je, nažalost, muška. Muška. Da, gruba. Vidi se da se ne mažu one kreme za telo, losioni, mleko za telo. Mada, kako se, opet moram tu da dodam da mi kuvari smo malo ekscentrici, pa mi svi odskačujemo od svega toga, mi koristimo dosta tih preparata za održavanje. Znači, vi mu dođete nežni. Pa ne, sad koliko smo mi u kuhinji nežni, o tome bi pustili drugima da sude, a ostalo vidit ćemo. Jedan deo pomoranđa, otprilike, znači pola pomoranđa, isićemo meso, iskoristit ćemo za... da dodamo u salatu. E si stavlja ova korica na lice kao neki tretman ili ne? Pa ja to do sada nisam probao, nisam ni čuo, verovatno može. Onda sam ja promašio, verovatno. Možda ste čuli za limetu ili za limuna, za pomoranđu, baš i ne. Sad ćemo da pitamo neko ko zna. Jovana, možemo da iskoristimo nešto od ovoga za lice? A vi ste druga godina, vi verovatno ne koristite toliko te... Pa i pametno, to tamo za nekih 10 godina možda počnete malo... Ajde, dobro. Što se tiče današnji recepta, još zamolit ćemo koleginicu Jovanu da samo malo posoli, da doda orahe, da posoli kompletno našu smesu koju smo sad stavili. Znači da sad imamo miks zelenih salata, meso pomoranđe, orahe, ovlaš soli, a ja ću iseći piretinu koja može da bude... Da bih učestvovao. Može da bude i hladna, a i ne mora, može da bude i mlaka. Sada mi seckamo opet. Pa seckamo i opet zato što u suštini možete i da završite salatu, da stavite na tijenir, pa piretinu da stavite od ozgo, ali je mnogo lakše i pratičnije za jelo da se sečka. I secka. Ušto miriš ova piretina? Miriš lepo. Volite piretinu? I ono što sam malo pričao, ne znam da li to kamere može da snime, znači piretina ne mora da bude po defaultu suva. Dodat ćemo u salatu. Mlada koleginica je promješati, staviti na tanjer, a ja ću da napravim za to vreme dresing. Dresing? Da. Dresing, odnosno preliv koji se koristi u kuhinjama za spremljenje salate. Znači, ne mora i to po defaultu da bude, sad salatu moramo da stavimo sol, sirće, ulje, izmješati, izgnjaviti, jer u suštini
ovakvu salatu kada bi takvom tehnikom odradili, verovatno bi napravili samo problem, ne bi napravili ništa nje. Meni čudno, vama nije čudno ovako, zelena salata, orasi, pomoranđa, meni onako malo neobično. To je izgleda čudno, ali još uvijek nisam probala, tako da ne znam. Pa moramo od sobiju da verujemo da će to da bude savršenog ukusa. Probat ćemo pa ćemo da proverimo. Ne, proverit ćemo sigurno, ali... Pa samo promješaj i prebaci na tanjer. Znači ovo ne može da se meša ovako. Ovo ne može ovako da se meša. Može i tako, ali je opet najbolje da bi se sjedinilo sve. Znači bitno je samo ne gnječiti salatu, da ne bi ona opustila svoju vodu koju ima u sebi i onda bi izgubili te hranjive vrednosti i sastojke. Dok Jovana završava to, ja ću da napravim dressing. Znači ostatak pomoranđe iskoristiti sok pomoranđe. Znači iscedimo pomoranđe. Da. Odstraniti semenke. Zbog zuba. Naravno. Bilo je neprijetan osjećaj gledati film sa nekim i zagristi semenku pomoranđe. A i verovatno još neprijatnije poslije ići kod zubara. Upravo to. U dresing stavit ćemo prst uhvat soli. I za ovaj dresing ćemo iskoristiti još samo... Isi promućko? Jogurt, nisam. I ovo je ono što sam ti rekao u prošloj emisiji, a evo možeš i ti. Sam vredio da sam dobro zatvorio. U prošloj emisiji što koliko god godina se bavili ugostiteljstvom, kulinarstvom, uvijek učite. Pa to je dobra stvar. Zamisli da spremamo i dalje samo pet vrsta jela. Spremamo pasulj, grašak i... Da. Znači u dressing sok pola pomoranđe, prst uhvat soli i jogurt. Opet, stvar dressinga praviti, odnosno salate, koju količinu dressinga praviti preko salate je stvar ukusa. U suštini ovo je izuzetno osvežavajuća salata, zanimljiva, jer baš ima dosta sastojaka, 4-5 vrsta zelene salate, piletina, pomoranđa, orasi i opet jedan lagani dressing koji je osvežavajući, a kažem opet može da se koristi u kasnim večernjim satima, uopšte nije kalorično, ne opterećuje želudac, odnosno laki za varje. Ali dobro, rekli smo na početku da ne mora da bude ovoliko vrsta zeleniša, može da bude i... To ono što pričam, u trenutku šta nađete u vašoj piljarnici ili šta možete nabaviti u tom trenutku... Ili u dvorištu. Apsolutno, znači to možete iskoristiti. Mi smo, eto... Ili uđemo kod komšije u dvorište. To sad već ne znam koliko je praktično, ali možete tako da. Pa ako već idemo na kafu, možemo da uđemo u dvorište da naberemo nešto. Izvini, komšije, neću kafu, samo da uzmem zelene salate. Ovo je spremno, dobro? Spremno je, stavit ćemo samo slobodno, znači uzmiješ punu šaku, stavi gore. Verovatno tebi brže ide ovo, jer tvoja šaka je malo veća od njene, pa... Pa dobro, naravno i na osnovu godine iskustva, koleginica je izuzetno mlada, ona tek treba da krenemo ovim putem, odnosno ona je već krenula, ali treba da usavršava svoju tehniku, pa sve to ide mnogo lakše kasnije. Pa dobro, ali i ti sa tvojih 20 godina imaš dosta iskustva. Da, da. Znači, salatu, opet kažem, stvar ukusa, ali uglavnom je obilno preliti. Mislim, to je moja preporuka, naravno vi sami znate šta i kako. I kao što vidite, ova salata nema potrebe ništa posebno da se dekoriše, da dodajemo neke, ne znam, imam šta, suplemente. Dobro, ne, već lepo, ako šarena... Da bi izgledala dekorativno i nadam se da nije bila teška za pripremu. Ne znam šta koleginica mlada kaže na to. A mislim da smo dobili zanimljiv proizvod, odnosno zanimljivo jelo koje može apsolutno svako da spremi sa recept je promjenjiv, može da stavi opet stvar ukusa, možda i mango neki, možda i neki avokado umjesto pomoranđe, opet kažem stvar ukusa, to je osnova recepta. Je li ovo ovako beše? Pa to tako sad ne može jer termički nije obrzino, to je hladno jelo. Znači ovako. Morat ćete vidjeti da se poslužite. Ali opet je to bolje varijanta nego samo da mirišemo. Upravo to. Ovo odlično izgleda, ne znam sad da li zbog ovog tanjera koji ide ovako, mi kod kuće nemamo ovako lepe tanjere, ali svakako je bitno ono što je na tanjeru. Upravo to, upravo to. U restoranima je bitno kako to izgleda, nahraniti gostu i dušu i oči, pa tek onda želudac. Kući je verovatno više stvar toga da to bude ukusno, da bude... Ali voli gost da vidi ono kad mu se stavi, kad dođe konobar i stavim ovako, pa ono prvo što je, to je vizualni. Pa naravno, naravno. Taj neki efekt kad vidimo u što ovo lepo izgleda. Tu se pravi razlika između nas kura u toj nekoj kreativnosti, mada nekad dođe do zasićenja pa budemo i sami
fizički odsutni, pa to bude samo neka rutina, a nekad opet to ide sve na neke više nivoje. Ovo ovako kako je servirano, meni je sve jasno sada, uzmem viljušku i počinjem da jedem. Naravno. Međutim, ima nekih jela, vi kuvari to umete da iskomplikujete, pa stavite nekako, i sad kad mi stavi neko ispred mene, ja sad razmišljam, ne znaš kako da mu priđem, odakle da mu zađem, kako da krenem da ga jedem. Dobro, ima je tu malo odstupanja, u suštini savjet mladim kolegama, kad radite jelo da to bude lepo, dekorativno, a dekoraciju kad radite, radite prema sebi, tako da bi se tanjer spustio, znači kad se spusti ispred gosta, da je okrenuta dekoracija prema njemu, da ima pravi efekt, a da je opet pristupačno sjede, da gostu naravno nije žao da nešto rasturi, da može normalno da jede. Dobro, li to je saradnja sad sa konobarima koji trebaju to da znaju, vi to znate, ali treba i konobar da... Zato ova škola i postoji, gde u zadnje vreme izlazi izuzetno edukativan kadar, koji, kažem, prošli put sam isto u emisiji to pomenuo, da je edukacija na mnogo većem nivou nego što je bilo dok sam ja bio u školi, s tim što ne bi omalovažavao profesore koji su meni predavali, ali to sve bilo neko drugo vreme i neke dobro, ali odavde sve počinje, odavde to je sve počinje. Da, sve odavde, sve odavde počinje, odavde od ovih klupica i ovih borova i... A dobro, to su lepo sećanje. Pa naravno. I sad ste ponovo ovdje. Vrlo se rado sećam toga. Odlično. Kad sam bio u školi. Cobi, mnogo hvala na saradnji. Hvala vama. Bilo je uživanje raditi sa tobom i naravno hvala Jovana na pomoći. Hvala. Nadam se da ćete spremiti nekada svojim ukućanima ovako nešto. Hoću. Ili možda svojim drugarima iz odeljenja. Moguće. Odlično. Vidimo se ponovo nekom drugom prilikom. Nadam se da ćeš te odazvati pozivu i da ćemo se vidjeti. Vrlo, vrlo rado bit će ponovo vaš gost. Hvala još jednom. Ovo je bilo sve što se ove emisije tiče. Vidimo se neki sljedeći put kada ćete vidjeti neki novi recept i otkrićem vam neke tajne koje znaju kuvari Horeka asocijacije Kragujevac. Do tada prijatno i doviđenje. Tiganj, vangla, viljuške, cediljke, svašta u kuhinji, naravno posle pripreme uvek dolazi onaj deo verovatno u kome ne uživate, tako, ali šta da se radi, mora da se očisti radna površina, jer bez čišćenja nema ni kvalitetne i hrane, ni urednosti u kuhinji. Naravno, pretpostavljam da sad ne uživate baš u tome kao što uživate u pripremi hrane, ali što se mora. Moram.